Daj faze, nekako. Koncert je sve bliže i obaveza sve više. Kako Seka Aleksić rješava probleme? Sve što ne znam šta će kažem, to će moj muž. Zavirite u dom Đoganijevih. Jednostavno živimo u jednom, u drugom, evo sad u ovom trećem stanu, živimo zajedno. Prva čudesna žena Linda Carter dobila svoju zvijezdu na Bulevaru slavnih u Hollywoodu. Ekskluziv večeras u 18:05.